U toku dana oko 6.000 migranata krenuće iz Preševa i većina njih pokušaće preko Hrvatske da nastavi put ka zemljama Zapadne Evrope. Hrvatska se za nepuna dva dana suočila sa velikim problemom zbog navale migranata koji su promenili rutu putovanja zbog zatvaranja granice između Srbije i Mađarske. Mađarska je tokom protekle noći počela da podiže ogradu i na granici sa Hrvatskom kako bi zaustavila priliv izbjeglica, a već je angažovala na stotine vojnika i policajaca na granici sa Hrvatskom. Iz sedišta Evropske unije upućene su uzdržane kritike na račun Hrvatske i Mađarske zbog zatvaranja graničnih prelaza i onemogućavanja migranata da zatraže azil. Čuvanje granice ne uključuje sprečavanje migranata da zatraže azil, što je neotuđivo ljudsko pravo, rekla je u Briselu portparolka Evropske komisije Nataša Berto. Pitali smo naše sugrađane šta oni misle o migrantskoj krizi, te koje bi po njima bilo rešenje za veliki broj izbjeglica. Šta vi mislite o migrantskoj krizi? Da li to treba rešavati zatvaranjem granica? Pa ne treba zatvarati granice. Ne znamo šta ćemo mi dočekati. A koje bi bilo rešenje za te ljude? Pa nek malo povede Evropska unija. Sigurno ne tako kako rešavaju Mađari. Koje je po vama rešenje? Da preselimo Ameriku. Pa ja mislim da ne treba. Da treba ljudima omogućiti prolaz, pa sad oni nek se zaustave tamo gde ih mogu da ostanu i gde ih prime. Mi smo primili sve, a nas niko nije primio. Šta ti misliš o migrantskoj krizi? Da li treba to rešavati zatvaranjem granica? Naravno da ne. Koje bi bilo tvoje rešenje? Na brod iz Ameriku, pošto su oni to napravili, koliko ja znam. Ne treba zatvarati, ti ljudi beže. A samo neka pazi dođi da nama ne ulete oni nakardaši pa da prave haos od ovoj zemlji. Šta mislite, koje je rešenje najbolje za te ljude? Najbolje da prihvatimo te ljude, jer i naši su begali pa smo ih prihvatili. Ja sam isto imao sličan slučaj 95. pa onda na neki način da se nađe neko rešenje na nivou Evropske unije. Ne mislim, sad sve se svaljuje u Srbiju. Znači, ne mislim da bi bilo dobro da se zatvore granice, ali opet svaka država ima svoju politiku.